Mladi su otišli, ostali samo starci. Jedan, dva, tri, četiri. Četvro za koga? Mesec dana? Da. Mesec i po. Četvro otišlo. A nije se rodilo nijedno. Mnogo. Evo, u miru starci, kuća se zatvori, nema nikog. Razvijen centar, sve se dešava u centru i svi hrle prema centru. Čim krenete stotina kilometara dalje od centra, pitanje je na što ćete naići. Mi smo imali posle Drugog svjetskog rata razvoj industrije, teške industrije, prerađivačke industrije. Selo uvek bilo zapostavljeno. 50-60 godina posle Drugog svjetskog rata, srpsko selo izgleda gotovo jednako kao u tom vremenu. Ideja je da spojimo viziju predsjednika kompanije o tome da Delta može da pokaže društvu kako selo može da se okrene na drugi put od onog kojim sada ide, a to je uglavnom put propasti koje srpsko selo doživljava. Prvi naš zadatak je da odaberemo selo. Kriterijumi pričali smo. To selo treba da bude dovoljno malo da bismo mogli da sa njim razgovaramo, da se organizujemo, da možemo da organizujemo proizvodnju. To selo idealno bi bilo dobro da bude u Vojvodini, jer je naš agrar u Vojvodini, što su i naši novo. Nešto novo, da. Da vidimo kakva je mogućnost, na primjer, da se više domaćinstava bavi. Sela izumiru, nemaš osnovne stvari. Posledno, na primjer, mi ni prodavnicu nemamo kako treba. Fale nam putevi, recimo, putevi su nam isto takođe jako loši. Doktor dolazi jednom nedeljno, četvrtkom dolazi i to desi se neki put da ne dođe po dve, tri nedelje. Međutim, kada smo mi otešli na teren i kada smo razgovarali tamo sa ljudima, to se dosta promenilo. Dobro, ja iz načina i tona na koji vi pričate bih rekla da još niste oduševljeni jednim i drugim selom. Ok, imate neku drugu ideju. Mi imamo ideju da možda odemo da vidimo selo u okolini Zavčara. Videli smo da su manje sela, ali je pretežno staračko stanovništvo prema ovim statistikama koje smo našli. Da mi možda tamo odemo pa da vidimo da li ima nekih mladih ljudi koji se ipak bave poljoprivredom, pa da mi da krenemo da probamo sa njima. Ajde, pogledajte Zavčar. Da ne mislim, da bude samo budala ovo meso, da mislim koliko je dobro za to selo. I, dobro, i naravno da takve ogledno selo postoji, da i drugi krenu da razmišljaju, da i mi kao lokalne samouprave nešto naučimo. I vi treba da vam budu primjer to što oni rade, da počnete da ih pratite. Oni su se ipak odlučili za ovaj poškod i hvala im na to. I mi želimo da ono selo koje da pomognemo kapitalom, znanjem i da omogućimo da se nova osnovana proizvodnja i nova proizvodnja, da pomognemo prilikom otkupa. Ali imamo, ali nikako ne možda dođemo mi do plasiranja. Pravo to. E, taj je veliki problem. Potrudit ćemo se da ih pratimo, da vidimo šta su oni to uradili, jer su pametni od nas, jer pokazuju to profito koje ova kompanija ima i pametne treba slediti.
stvarno ovde smo sa dobrom željom, sa dobrom namerom, sa pozitivnom energijom došli da pokušamo da menjamo Srbiju. Ja znam da ću imati napade što nisam više tamo u svom kraju, ali moram da kažem da ovde smo imali jednu veliku podršku grada i to je naša obaveza da pokažemo ko nama pomogne, da ćemo i mi odgovoriti na sličan način. I onog trenutka kad Srbija reši problem sela, o čemu ja govorim, Srbija rešila najveći problem. Bili su prilično nepoverljivi kada smo došli prvi put, u stvari bili su u čudu da je neko uopšte došao u selo, da ih neko pita o poljoprivrednoj proizvodnji. Zatekli smo jako neuređeno stanje, neorganizovano proizvodnja koja je bila na jednom jako primitivnom načinu, bez obzira koliko su oni ostvarivali novčanih sredstava na mesečnom nivou, evidentno je bilo da oni mogu da ostvare mnogo više. Ja sam pogrešio, recimo, kad sam zasadio prvih 20 ari, što sad u šestoj godini, onda sam ih, mnogo sam ih loše rezao. U vezi ishrane životinja, to je nešto što, bar ja do sad nisam znala, kako ide ta procedura ishrane, mi smo to radili. Kako smo nasledili od starih. Kako smo nasledili od starih i mi smo mislili da je to tako dobro. Predavanjima koje smo održali, edukacijama, posetama našim farmama i nekim drugim farmama, mi smo uspeli proizvođačima da pokažemo kako treba da izgleda farma. Kako treba sa malo ulaganja da im obezbedimo bolji ambijent i veću profitabilnost. Što se tiče teorije, mi smo taj prvi deo završili, mada ćemo mi to stalno obnavljati, znanja nikad nije na odmet. Tako da se može reći da su i stručnjaci iz Delta Grara sigurno i dalje, bar dva puta nedeljno u selu, jedan dan sa stočarima, jedan dan sa voćarima. Dobar dan, veoma mi je drago što sam po drugi put sa vama i ono prvo što hoću vam kažem, do sada sve što smo obećali, uradili smo. Nekada je srpsko selo bilo osnov za razvoj Srbije u svakom pogledu. Danas srpsko selo nestaje. Mi smo krenuli sa prvih 20 domaćinstava, sa edukacijom iz naše struke finansijskom, sa prvih 200.000 evra koji su već dogovoreni i nadam se da je to samo početak i da će toga biti još mnogo više. Ali ono što je utisak koji sigurno ne ostavlja nikoga ravnodušnim, to je uzbuđenje ljudi koji su korisnici ovog programa, koji učestvuju u realizaciji. Sa tim sam imala prilike da se susretnem kad je završena prva faza. Mi nikad se nismo raspitivali samo za posao, pitali smo uvek i za decu i kolika su i šta uče i šta planiraju. I mislim da su vremenom i navikli da mi stalno budemo tu, da dolazimo. Onako, pitali su se što vas nema ako jednu nedelju preskočimo ili ne dolazimo, šta se desilo. Počeli su da pristižu pozivi za slave, za rođendane, dečije. Mi smo napravili par nekih okupljanja i par radionica za dečicu, gde su se sva dečica iz sela, iz oba sela okupila, da su se družila, da su igrali neke igre koje su možda prvi put imala priliku da igraju. Nikad nisam bila u Romelijani i prvi put sam bila i baš lep put sam bio. Pa bio sam jednom, mnogo mi se sviđa. Nisto u muzeju nikad nisam bila. Nisam bila na Romelijani, samo sada sam bila. Jedne godine sam bila već na Romelijani, ali nijedne godine nisam bila u muzeju.
i oduševila sam se, od uvek sam htjela da dođem u muzej da vidim kako je ovde lepo. Danas imam izuzetnu čast i veliko zadovoljstvo da u ime učenika, radnika škole i u moje lično ime svima vama poželim srdačnu dobrodošlicu. Baš izgledala strašno, mnogo loše. Ništa nije rađeno tu, od kad je škola napravljena, to je posle samo krpljeno, znači 80 godina ništa nije rađeno. Brojno stanje učenika u školi u Maloj Jasikoj je 11 učenika. Vi morate neku propagandu, ali da bude više racija. Na koji način nagrađuju svako malo učenika? Škola je sad u odnosu na ono kako je bila, kao nova. Ja bih želeo da još u nekom selu da se škola adaptira i da dobije svoje mesto. Ovoj dragoj dečici, našim đacima, učitelju, pomoćnoj radnici, želim uspešnu novu školsku godinu i neka ih sreća prati. Bravo! Ono što smo postigli to jeste da već sada savremenije izgledaju njihove farme i njihovi voćnjaci. Znači sada su ograđeni, sada imaju sisteme za navodnjavanje, štale drugačije izgledaju. Mi već imamo da je nekoliko grla različitih vrsta stoke stiglo u ova dva sela. Kod Časlava Dimitrijevića je stiglo 20 grla koza koje on kupio i započinjemo sa realizacijom izgradnje objekata. Kupili smo uređaj za muzu sa dve jedinice, dva grla, pojalice nove, betoniranje objekta. Pouzeo sam kompletno ogradu za kompletno 2,5 hektara. To sam već ogradio i postavio. Uzeo sam sistem za navodnjavanje. Za isto za 2,5 hektara uzeo sam atomizer vučeni od 1000 litara. Kredit je normalno beskamatni i to kamatu je to Delta preuzela na sebe. Uzeli smo oko 11.000 evra, tako da te pare smo potrošili i faktički obnovili smo mehanizaciju. Uzeli smo kosačicu rotaciju na novo, onda smo obnovili jedan traktor u kompletu i kupili smo 20 novih alpino koza. Sam kupio pilići, kupio sam hranu za odgoj, opet od njihovih kredita, pa sam onda kupio deo opreme, znači jednu liniju za automatsku ishranu, isto od njihovih kredita. I sada ću ubrzo izraditi gnezda gde će se jaja nositi. Ono što vidim sad u ta dva sela, to je da je preskočena velika psihološka barijera. To je nepoverenje, tradicionalna osobina srpskog seljaka, nepoverenje. Uzeo sam 15.000 evra tog kredita. Kupio sam za navodnjavanje, znači za creva i sve što je potrebno, ogradu za ograđivanje tog voćnjaka. Pa na sajmu smo kupili ove dve krave, crni holštaj, mislim da će budemo zadovoljni sa njim. Pre desetak dana smo kupili još tri grla novosadskog sajma, koje su visoko mlečne, sad u prvoj laktaciji daju nam po 30 litra mleka. Od jesenas, od kad smo išli na ta predavanja, o stočarstvu, tu smo malo sad premenili način ishrane i sad očekujemo malo i bolje rezultate. Neki su obnovili te rase, da kažem, životinja i sada je to već drugačija slika. Dakle, ključna reč u ovom projektu je interes. Olakšili smo rad, brža muža. Nema nikakvog posla, samo napuniti koš sa hranom. Najveća dobit je prvenstveno ograda, zaštita od divljači. Dobio sam jedan objekat u kome bukvalno provedem dnevno sat do sati. Dosta nam je pomogao taj kredit, jer to više dođe kao pozajmica nego kao kredit. Taj nukleus koji se zapatio u ta dva sela mogao bi da bude virus koji bi pozitivno zarazio Srbiju, odnosno srpsko selo. Mi kao porodica želimo da nam selo. Znači, mi smo vezani za selo, znači tu imamo sve. Radimo, znači imamo bašte, ne kupujemo ništa, sami se proizvodimo našu hranu, djeca su slobodnije, znači igraju se bez problema. Znači... Ja iz sela ne odlazim. Ne bih želela da ostavim svoje selo i svoju kuću i sve ovo što smo stekli. Ne bih želela da to, ne daj Bože, nekad zaraste u trnje. I svoju decu vučem ka tome,
ja želim da završe škole, da budu dobra deca, dobri đaci, ali da opet ostanu ovde gde smo mi. Da vuku tu, da rade sve to, da nam selo ne ostane pusto, jer bez sela nema ni života. Više nam odgovara tu na selo, dosta se zarađuje, ima i trošku, ali ostaje tu i kao dobra plata. Ja ostajem, ja se toga ne stidim, ja se ponosim time i meni je lepo kad ja sednem na svoj traktor i odem si na njivu, vratim se, kući me čeka majka, tu su mi dečica. Ja imam sve uslove da živim u gradu, imam stan, imam sve, ali ne mogu, naviko sam od malena tu, ovde sam se rodio i ovde sam odrasao. Ja, za sad nema niko od nas dilemu da li treba otići. Ja mislim da za sad imamo neku šansu. Ma ja pa nekad pomislim da odem, ali posle se vratim. Sviđa mi se.